Dobar dan svima, ja se izvinjam zbog tih tehničkih problema što smo sad imali. Ja sam Milan, dolazim ispred kompanije Eryce da vam pričam malo o našoj firmi u kojoj radim kao developer. Ja sam ovu prezentaciju podijelio u nekoliko dijelova. Najprije ću vam ispričati kratak uvod, ono basic informaciju o firmi. Zatim ću vam najprije pričati o ljudima i o kulturi koju mi negujemo i gajimo u našoj firmi, koju smatramo onako nečim, recimo, suštinski bitnim za naše poslovanje. Nakon toga, deo koji verovatno većinu interesuje, tehnologije koje koristimo, pričat ću o par projekata, par najbitnijih projekata u našoj firmi koje razvijamo. I na kraju ću da vam kažem kako mi to koristimo Python u našoj firmi i šta nameravamo sa Pythonom dalje da radimo. I navešću neke otvorene pozicije koje imamo kod nas, ako se neko zainteresuje da se kod nas zaposli. A da počnemo. Eryce je firma koja je inače osnovana, Eryce ili Eryce, kako god izgovorite valja, to sam saznao. Eryce je firma koja je osnovana u Novom Sadu pre 5 godina i dugo je bila isključivo domaća novosadska firma, pod drugim imenom je tada poslovala, ali smo pre 2 godine ostvarili saradnju sa švajcarskim biznis akceleratorom jednim i tada smo promenili ime u Eryce i od tada poslujemo pod tim imenom. Trenutno imamo kancelariju u 4 države, u Srbiji se nalazimo za sad samo u Novom Sadu, u Švajcarskoj u Cirihu, u Holandiji imamo kancelariju u Amsterdamu, a u Americi u San Francisco. Većinom se bavimo razvijanjem web aplikacija, ali se upuštamo polako i u machine learning svet, to jest na jednom projektu već imamo implementirane neke osnovne machine learning funkcionalnosti, ali planiramo ove godine da se time malo aktivnije pozabavimo i da se upustimo i u tu neku deep learning priču. Trenutno brojimo preko 30 zaposlenih, prošle godine u ovo doba nas je bilo 15-ak, tako da smo za godinu dana uduplirali broj zaposlenih i uprkos tom nekom brzom razvoju, recimo, za nas brzom razvoju, koji smo doživjeli, mi se trudimo da i dalje negujemo neku small business kulturu koja je nama jako bitna. E sad, kad kažem small business kultura, mislim bukvalno ovo people first. Znači, nama su ljudi na prvom mestu, što kao kolektiv, što kao pojedinci, individue, i firma jako puno ulaže u lični razvitak i napredak svakog zaposlenog pojedinačno, bilo to plaćenim konferencijama, kao što je ova, ili kursevima, raznim sertifikatima i u suštini šta god ljude interesuje. Imamo odličan HR sektor, tu nam je jedna koleginica iz HR-a danas, Tamara. Naš glavni HR menadžer danas nije mogao nažalost da dođe. Odličan HR sektor koji nam je dostupan tu uvek i za sve bilo kakve probleme da imamo privatne ili poslovne prirode, drže individualne razgovore stalno s nama, pričamo svemu i svačemu i trude se da nam ponude neka konstruktivna rješenja za probleme koje imamo, kao i da nam pomognu na tom nekom putu ličnog razvoja koji svaki zaposlen ima, jel, ima neku viziju za sebe. Ono što je meni jako bitno, a i firmi, jeste to što generalno među svim zaposlenima vlada ta neka atmosfera međusobne tolerancije i podrške i svi smo tu, uskačemo u pomoć jednim drugima kad nekom nešto zatreba, mislim ko je kako slobodan i svi se smatramo prijateljama međusobno, ne samo kolegama, trudimo se to da održimo. To je podstaknuto između ostalog team buildingsima koje naš HR sektor organizuje jednom u 3 meseca. Zatim imamo stoni tenis u firmi koji je za kratko vrijeme postao obsesija skoro svih zaposlenih i sala za stoni tenis nam je uvek zauzet, uvek neko igra, što u singlovima, što u parovima. I osim toga, trudimo se, mislim, još jedna stvar jeste što se trudimo ponekad organizujemo Friend Fridays, tako smo to nazvali, što dođe u suštini, dogovorimo se jedan petak, obično poslednji petak u mesecu, da ostanemo svi posle radnog vremena u firmi, popijemo neko pivo ili ko voli nešto žešće, igramo stoni tenis, naravno, i dogovorimo se, naravno, održimo turnir u stonom tenisu, koji se nikad ne održi, ali jednom hoće. Jedna zanimljiva stvar, inače, za stoni tenis, vezan za stoni tenis, jeste da jedan kolega koji kod nas radi, kada je bio na onboarding procesu kod nas, koji traje mesec dana i u tih mesec dana se ljudi uglavnom upoznaju sa okruženjem, sa firmom i neradane projektima nekim pravim, je razvio jednu internu aplikaciju za praćenje rezultata stonog tenisa. Tako da je implementirao između ostalog i L algoritam, koji u zavisnosti od toga kako su rangirani igrači stonog tenisa, dodeljuje bodove igračima koji pobedi ili izgubi u nekom meču. Mislim, ta aplikacija još uvijek se ne koriste, ali dotiraćemo je mi i do toga. Od nedavno smo uveli i praksu performance review-ova, čija svrha nikako nije da se sad neka strogoća uvede i da se gleda ko šta radi, koliko radi. Znači, to je više
pošto mi znamo kao firma šta želimo od zaposlenih, koje osobine i veštine da posjeduju i šta da razvijaju, to nam je nekako najbitnije. Svim zaposlenima je dodeljen neko ko će da ih nadgleda u suštini, da prati kako razvijaju te veštine, u kojoj meri ih posjeduju i svaka tri mjeseca da im jednostavno da feedback na osnovu toga na čemu treba da porade, koliko da im poda neku pomoć firme ili kolega, šta god im treba. I osim toga, proslave i hrana, jako bitna stvar kod nas, zato što koja god prilika da se pojavi za neko slavlje, za obeležavanje nečega, mi iskoristimo. Znači, bili to rođendani, slave ili godišnjice rada u firmi, ljudi donose torte, kolače, kiplice, stvari i uvek smo opskrbljeni slatkišima i dobit ćemo kolektivni dijabetes u nekom trenutku, verovatno. Osim toga, trudimo se da se bavimo raznim oblicima aktivizma, da učestvujemo u raznim humanitarnim akcijama. Između ostalog su i sve kolege dobrodošle da predlože neke humanitarne akcije koje su njima bitne ili koje oni žele da mi podržimo. I naš HR sektor se naravno potrudi da firma podrži te humanitarne akcije. Pa je tako nedavno bio slučaj na ovoj slici tu desno što se nalazi. Jedna koleginica je predložila da napravimo nešto na lik onoj knjigom do osmeha akciji, te su svi zaposleni mogli da donesu neke knjige koje im više ne trebaju u firmu, a drugi zaposleni da dođu da kupe neku knjigu ili slanjem SMS-a na 3030 ili doniranjem udruženju za zaštitu životinja i okoline. Trudimo se da budemo što više eco-friendly. Izbacili smo upotrebu plastičnih čaša u potpunosti još pre 2 godine. Svi zaposleni su dobili staklene flaše u tom trenutku iz kojih mogu da se hidriraju. Osim toga, svi zaposleni su dobili Eryce cegere, da ih koriste u prodavnicama, jel, kad idu da ne bi koristili plastične kese. Ja taj ceger imam tu čisto ovako za sebe. On je tu sad, njegova svrha glavna je da u njega vi stavite svoje CV-eve. Ko se zainteresuje po svoje prezentacije moje, može da nam ostavi CV ovde ili na našem pultu na ulazu gde se čekiraju karte, se isto može ostaviti CV, tamo će ceger biti posle. Recikliramo, ostvarili smo saradnju sa jednom novosadskom firmom koja se bavi reciklažom, dobili smo kontejner za razdvajanje otpada i mnogi od nas ne recikliraju samo kao u firmi, smeće iz firme, nego i od kuće donosimo prosto smeće koje razdvajamo u firmi na razne tipove smeća da bismo efikasnije reciklirali. Ovo je slika nas, od pre koji mesec sa posljednjeg team buildinga bili smo u Adrenalin parku Zemlja čuda. I lijepo se proveli, tu nas je 29, čini mi se na slici, nisu mogli svi da prisustvuju, ali bože moj. Osim Adrenalin parka išli smo na rafting jedne godine, učestvovali smo na pub kvizu, svi zajedno, išli smo na kuglanje i tako, mislim, svašta nešto zanimljivo, onako čisto da se zbližimo i mi bolje upoznamo jedni sa drugima. Sad deo koji većinu ljudi interesuje, šta mi to koristimo, tehnologija, kada razvijemo software. Krenemo od fronta, naravno HTML5, CSS3, SCSS zato što je lepši, bolje čitljiviji i kompajlira se u CSS svakako na kraju. Što se tiče neke logike, retko, ali negde, ima čistog JavaScripta. Na jednom projektu na kojem ja radim konkretno se kuca čist CoffeeScript i jQuery na frontu, a TypeScript koristimo na projektima gde je frontend urađen u Angularu, to je sad na većini projekata, mislim da je Angular na frontu. Na svim projektima minimum Angular 4, ja mislim da se trudimo i da update-ujemo kod, ili tako kolega, na novije verzije Angulara, da, kako izlaze, tako i mi. Što se tiče backenda, većina projekata nam je u Javi, verovatno zato što je većina developera u našoj firmi sa PMF-a, u Novom Sadu, na PMF-u se radi Java većinom. I Java 7 i 8, jedan projekat na Javi 7, uskoro će preći na Java 8, svi ostali su na Javi 8. Imamo par projekata koji su rađeni u PHP-u, to su bile neke WordPress sajtovi, jednu aplikaciju, desktop aplikaciju koja je rađena u C#, imamo nešto logike pisane u Pythonu, o čemu ću kasnije još da pričam. Što se tiče frameworka na backu koje koristimo Spring i Spring Boot za Java aplikacije, razne Amazon web servise za development i za DevOps stvari, koristimo Elasticsearch za indeksiranje i brzu pretragu raznih dokumenata, SQL za relacijne baze podataka, MongoDB za čuvanje i agregacije raznih logova i analitika i trudimo se da nam svi projekti budu mikroservisne arhitekture. I naravno, imamo DevOps uvek kao podršku, koristimo Docker, Kubernetes i razne Amazonove solucije za DevOps deo stvari. Imamo odličan UI UX sektor koji se stoji trenutno od 3 zaposlena sa grida
Imamo 3 QA inženjera, piše automatizovane testove u Javi, JavaScriptu i Seleniumu. I svaki projekat ima svog Scrum Mastera i Product Ownera, zato što koristimo Agile, jel, kako to danas obično i biva. Na jednom projektu je neka mešavina Scruma i Kanbana implementirana, neki Scrum Ban u suštini. Na ostalim projektima se uglavnom fura Scrum, full Scrum sa sprintovima od 2 nedelje, sprint planinzima, reviewima i sve to tome slično. Kao što sam rekao, par projekata nekih, recimo najbitnijih za našu firmu koju razvijamo. Prvi projekat je jedan document management sistem na kojem ja lično radim. On je orijentisan ka investicionom svetu, glavna svrha mu je da reši neke haotične sisteme organizovanja dokumenta koje oni trenutno imaju, koje sam ja imao prilike da vidim, i to su bukvalno folderi u folderima, po godinama, po mesecima, po tipovima godina, tipovima dokumenata, što je jako neprekladno i onda ljudi više ne mogu u tome da se snalaze. Tako da, eto, razvijemo taj document management sistem koji nije tako file system orijentisan, nego je kontekstno orijentisan. I svi dokumenti koji se uploaduju na sistem bivaju automatski klasifikovani, tagovani i onda useri mogu da vrše naprednu pretragu za koju imamo implementiran NLP ili Natural Language Processing, da na engleskom napišu koje dokumente žele da vide i da dobiju te dokumente, nadamo se, jel, većinu puta dobiju. Imamo ekstrakciju raznih informacija iz dokumenta, mislim ovo je sve to što pričam u suštini Python, jel, sad taj machine learning, to je sve u Python rađeno. Ekstrakcija informacija iz dokumenta kao što su koncepti, datumi, imena nekih entiteta, fondova i tako neke stvari. Mikroservisna arhitektura, Elasticsearch, MongoDB i par funkcionalnosti na projektu je izdvojeno na Amazonu Lambda funkcije, jer smo se hteli malo isprobati i sa tim serverlessom. Najstariji projekat u našoj firmi je bus ticketing sistem, koji se stoji od više aplikacija. On pokriva čitav jedan proces od kupovine do prodaje karata, sve. Uglavnom, C# aplikacija jedna je prvobitno napisana, zatim Android aplikacija za vozače prevoza koji je koriste da prodaju karte za prevoz svojim userima. Imamo jednu kiosk aplikaciju što je u suštini .NET desktop aplikacija napisana za uređaje koji se nalaze na stanicama gde ljudi kupuju karte. Zatim je napisana Spring Boot aplikacija sa Angularom na frontendu koja se koristi za reporting i tu taj print screen iz te aplikacije za reporting gde ljudi mogu da filtriraju razne informacije o kupovini i prodaji karata. Također, mikroservisna arhitektura, Elasticsearch i MongoDB na reporting aplikaciji, Angular na frontu. Ne vidim se Angular. Dobro. Sad primećujem da je malo... Dobro, malo rezultat, ali dobro. Dobro, ne veze. Shvata se poenta. Poslednji projekat kojem želim da pričam, na njemu radi jedan kolega koji je s nama tu danas, je jedna platforma za investicije. To je najsvežiji projekat u našoj firmi i najbolje recimo implementiran, koriste design driven development, imaju najveću pokrivenost testovima, Scrum je implementiran u full, znači poštuju se sprintovi i sve. I takođe imaju mikroservis arhitekturu na backu Java, na frontu Angular i NGRX i koriste takođe razne Amazon servise. Nisam ne rekao čemu služi aplikacija. Služi da se povežu investicijni fondovi i ljudi koji traže investicije. U suštini mogu tako da searchu isto po raznim filterima da nađu šta im odgovara. Kako mi to koristimo Python i kakvi su nam planovi sa Pythonom? Trenutno na tom jednom projektu na kojem ja radim u Pythonu imamo implementiranu tu automatsku klasifikaciju dokumenta, NLP, entity recognition, imamo i sentiment analysis, da li neki dokument o nekom konceptu koji je takođe izvučen iz dokumenta priča pozitivno ili negativno, a planiramo u budućnosti da napravimo i neki recommendation sistem za taj projekat koji će da predlaže dokumente koje bi ljudi mogli da čitaju na osnovu toga što su drugi čitali, jel? Data analysis, onaj projekat bus ticketing sistem ima ozbiljne predispozicije za to, zbog tog reporting dela koji ima jako puno logova i podataka. I planiramo da se upustimo i te deep learning vode i ostvarili smo saradnju nedavno sa profesorima sa FTN-a koji će kod nas da održe svim developerima koji su zainteresovani kurs machine learninga koji se završava između ostalog i deep learningom, tako da će moći developeri na svoje projekte da pokušaju da ubace i neke machine learning funkcionalnosti. E sad, otvorene pozicije kod nas, ko nam treba, manje više svi. Trebaju nam Python developeri, pošto niko od nas u firmi developera, u suštini, nama Python nije primarna oblast, svi smo Java developeri, tako da Python developeri na svaku trebaju. Frontend, full stack, DevOps inženjeri, QA i trebaju nam product owneri, tako da ako se pronalazite u nekoj od ovih tehnologija koje su ovde prikazane, koje manje više pokrivaju to što sam tu naveo, slobodno se javite.
Ljude često interesuje kakav je proces zapošljavanja kod nas I to sad zavisi od pozicije za koju aplicirate. U suštini, ako aplicirate za backend ili za full stack developera, ja I još jedan kolega učestvujem u tom tehničkom delu intervjua, pre toga imate HR intervju, za bilo koju poziciju da aplicirate imate HR intervju. Za full stack ili backend imate tehnički intervju sa mnom ili tim još jednim kolegom, koji su u suštini stoji od nekih opštih teorijskih pitanja o OOP-u I stvarima, čisto da vidimo kako baratate logikom I koliko znate, šta da očekujemo. I ono, drugi deo tog intervjua su neki zadaci koji nemaju veze sa frameworkcima I sa web developmentom, to su programerski zadaci čisto opet da vidimo koliko neko, kako neko razmišlja, kakva mu je logika I koliko ume da prebaci neku ideju u kod I kako piše kod na kraju krajeva. Lep kod je uvek potreban. I to je to u suštini za kraj. Ja sam ovde ovako napravio jedan QR kod. Koga zanima, može da ga skenira. Ako skenirate QR kod, u zavisnosti od toga kakvu aplikaciju imate, ili ćete samo dobiti email naše HR menadžerke, ili ćete imati send email akciju I onda ćete dobiti popunjen mail sa recipientom, subjectom I tekstom I onda samo treba da tačite svoj CV I pošaljete I to se magično pojavi kod našeg HR menadžera u inboxu. Tako da, u suštini to je to. Ako neko ima neka pitanja dok ljudi skeniraju QR kodove, da li neko ima neko pitanje, bilo koje pitanje, bilo kakvo pitanje? Nema pitanja, sam dobar sa vremenom, ako taman završi otprilike, dobro. U suštini, to je to. Hvala na pažnji. I... ja I kolege ćemo biti na ostatku konferencije, možete na bilo kom trenutku prići, pitat nas. Tamara je, opet kažem, iz HR-a, tako da ona će imati sve potrebne informacije za vas ako vas interesuje da se zaposlite kod nas. Hvala.